Zemljotres koji je pogodio Tursku i Siriju 6. februara odneo je desetine hiljada života. Spasioci iz cijelog sveta borili su za svaku čoveka, među prvima koji su došli u Tursku bili su srpski spasioci. Po okončanju misije svečano su ispraćeni iz Turske i dočekani u Srbiji. Šta su tamo videli? Koliko sati su dnevno radili i koliko ljudi su uspeli da spasu? Šta su od opreme poneli iz Srbije? Sve su to pitanja za Aleksandra Radosavljevića, zamenika vođe specijalističkog tima za spasavanje iz ruševina koji je naš dan jutrošnji gost. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama i zahvaljujem vam. Dobro jutro. Nema nam zašto se zahvaljujuće, vi ste naši heroji. Kažite nam za početak i listina o izjavljanju naše reporterke da Zigi ide u penziju. Pa Zigi ima 9 godina, to je za pse već ozbiljna starost. Da. Ali evo, pokazao se kao neko ko zaista može da pomogne i dalje na terenu. Zigi je naš policijski pretražni pas i obučen je da pronalazi samo žive ljude. Znači, pitaćemo vas još za Zigija. Dajte vi nama da krenemo. Čekaj, samo nešto dok smo na temi psi, pa ćemo da pređemo, samo još dva. Pretražni pas pronalazi, a kakvi još psi postoje u policiji? Ovi što traže drogu, ovi što traže mine, oružje, šta? Tako je. Postoje i psi koji traže mrtve ljude. Evo, recimo, kada smo mi napuštali kamp, tek tada je stigao meksički tim koji je došao samo sa psima koji traže preminule. Miris živog čoveka i mrtvog čoveka nikako nije isti. Tako da mi u našoj službi koristimo samo pse koji pronalaze žive ljude. Da se vratimo na akciju. Kada ste stigli tamo, gospodine Radosavljeviću, da li ste očekivali da ćete vidjeti ono što ste zatekli? Počeo sam da radim u Ministarstvu unutrašnjih poslova 1997. godine. Prošao sam i bombardovanje i poplave, ruševine, sve najveće intervencije koje su zadesile Republiku Srbiju, bio sam uključen na njih. Ovakav stepen razaranja nismo mogli ni da zamislimo. Dok smo putovali do Turske, očekivali smo da će to da bude uobičajena intervencija gde će naši momci da se pokažu šta znaju, šta mogu. Ali kada smo došli tamo, zatekao nas je šok. To je nešto neverovatno i neopisivo, kao da smo se našli usred nekog rata, usred nekog bombardovanja gde je smješteni smo bili u gradu Hatay, koji se nalazi na jugoistoku Turske, nekih 40 kilometara od granice, blizini Alepa, Siriji. Nekih 500.000 stanovnika, grad veličine Novog Sada, koji je uništen. Znači, četvrtina zgrada je u potpunosti srušena, kad kažem u potpunosti... Ono, ploča na ploču. Ploča na ploču ili gomila betona, a ostalo, sve zgrade su oštećene. S polja možda zgrada izgleda cela, ali kad uđete unutra shvatite da ne postoji stepenište, da pregrani zidovi popadali. Znači, jako, jako, jako veliki stepen. Vaš šef kad se uključivao pre nedelju dana... Da, imali smo ga u telefonskom. Jeste, reče, kaže... Ovo, svi kažemo, ovo treba sve srušiti, ovdje ne može ništa da preživi. Da, komentarisali smo upravo sa kolegama iz AFAD-a, Turske službe za spasavanje, šta dalje, da li ovo postoji mogućnost da se sređuje ili ne, ni oni nemaju još uvek odgovor. Morat će se raditi detaljne analize, znate kako, ne postoji ni kanalizacija, ni vodovod, ni električna instalacija, sve je to u prekidima, sve je to urušeno, putna infrastruktura, sve je jako, jako devastirano. Kažete nam, kako je izgledao vaš radni dan? Prvo, koliko ste shvatili, spavali ste pod šatorima, koje ste poneli, i hranu ste poneli iz Srbije. Tako je, jako dobra stvar što smo uradili u Srbiji je ta logistika. Spremili smo se na to da 7 dana budemo, mi to kažemo, samo dovoljni, da imamo dovoljnu količinu hrane, da imamo dovoljnu količinu vode, potrepština za 7 dana. Naravno, predvideli smo i neki dan više kao rezervu i to nam je bio jako veliki plus kada smo došli u Tursku, jer mnogi timovi koji su došli imali su problem taj sa snadnevanjem goriva, nema, pumpe ne rade. I to nam je mnogo značilo. Znači, izlazimo na teren rano ujutru, već negde oko 8 sati po njihovom vremenu, to je 6 sati po našem vremenu. Kad svane. Kad svane, tako je. Napominjem vam da su temperature
izuzetno niski, noću temperatura bude minus 4, minus 5 stepeni. Preko dana imali smo dane kada je temperatura to stizala i 15, 16, 17 stepeni. Budemo do 11, 12 sati u noći. Vratimo se. Do 11 u noći? Pa nažalost morate, jednostavno niko ni ne pita da se vraća. Situacija tako nalaže da kad započnete neki posao, naravno da ga nećete ostaviti na pola, a porodice onih koji se nalaze ispod su tu, onda trudite se da uradite što više koliko god možete. Ko određuje koji reon radite ili koju zgradu pretražujete, ili ima tamo neki koordinator koji kaže vi iz Srbije dođite ovamo ili vi odlučujete sami? Ko određuje plan lokacije, da. Tako je. Kada god se desi nekakvi vanredni događaj takvih većih obima, u svakoj zemlji se formira neki štab koji koordinira sa radnom snagom. I ovdje je postojao štab, ali je opet vam napominjen stepen razaranja i tolika katastrofa da ti ljudi jednostavno nisu mogli da iskoordiniraju. Oni nas upute na neku lokaciju, mi izađemo, vidimo da li tu uopšte možemo da radimo ili ne možemo, ili odradimo to što su nam oni zadali, i dovoljno je da se okrenete na drugu stranu, neko će vas uhvatiti za rukav, molit će vas da dođete da mu pomognete, jer svuda oko vas se nalaze... Govorite o ovim preživelima koji misle da još uvek ima preživelih. Tako je. To je ogroman psihološki pritisak. Tako je. Imamo očeve, majke koje su izgubile decu. Imamo decu koja traže svoje roditelje. Imamo braću, sestre koja traže... I svi ti ljudi tumaraju po tim ruševinama. Prvih 2-3 dana je bilo katastrofalno. Svi ti ljudi su bili tu neposredno pored nas, pored ruševina. Ložili su vatre, grejali se i ostajali su tu pored svojih domova. Kako je vreme prolazilo, vojska ih je polako prebacivala u prihvatne centre i smeštala ih. Ali i dalje, naravno, su bili prisutni oni koji su izgubili decu, koji su izgubili čitave porodice. Strahovi pritisak. Vi ste, gospodin Vucajević, ako se ne varam, dva lica spasli. Tri. Tako, tri spasli i locirali ste nekoliko lica. Ali jedna od akcija koja se pominje je spašavanje jedne 17-godišnje devojke. Opišite nam, molim vas, to. Sad, znate kako, problem predstavlja, spasili bi mi mnogo više lica da smo stigli malo ranije. Problem je zato što je Srbija od Turske udaljena jako daleko. U fazi kada smo mi došli, već su stepen preživljavanja, oni koji su ugroženi, je dosta manji. Konkretno na toj intervenciji, kao što ste malo pre pomenuli, to je zgrada od nekih 8-9 spratova koja je naslagana kao palačinke, kada se, mi to i zovemo, taj vid rušina zovemo pancake. Znači, kao kada slažete palačinku jednu na drugu. Tu možete da radite samo sa radnim mašinama, velikim bagirima, dizelicama. Radna mašina pažljivo uklanja komad po komad betona i čim se otvori neka rupa, neki prostor gde bi možda moglo da se nađe neko od preživelih ili preminulih, naši momci odmah prilaze, zavlače se, puštamo psa, koristimo drugu opremu koju posjedujemo za vizualnu i audio detekciju i pokušamo da pronađemo nekoga. E, tako se i ovde desilo. Bagir je skinuo deo materijala, otvorila se rupa, mi to zovemo čepovi, gde može da bude preživelih. Dva mlada momka su odmah pritrčala i zavlačila su se, gledala su gde šta ima. Stariji kolega koji je prišao i stajao je pored bagera, učinilo mu se da čuje glas. Signalizira odmah da se bager isključi i čuli smo devojku koja doziva jako tiho, ali smo je čuli i onda nastaje borba. Pa sigurno neki 5-6 sati nam je trebalo da je izvučemo. Svaka vam čast. Kako je izgledao taj trenutak kad ste izvukli? A druga dva? A druga dva lica, prvo lice smo uspjeli da detektujemo uz pomoć opreme za audio detekciju. To su uređaji jako osjetljivi, možete da detektujete zvuk ispod naslaga betona ili
na nekoj većoj udaljenosti, ali problem kod korišćenja ovakvih uređaja je zato što se nalazite u okruženju gde imate jako puno radnih mašina. I sve, i buka je velika. Jako velika buka, plač, sirene, znači jako je teško raditi. Ali tu je vaše iskustvo koje prevlada. Kolege su se uvukle u tunel dubine 15 metara i tu su koristile taj uređaj i detektor. Čekajte, govorite tunel pod ruševinama 15 metara. Da, da. Gde je bilo malo tiše, pa su zato i čuli i preživjeli. Tu smo, da kažemo, zajedno u koordinaciji sa njihovim spasilačkim službama. Oni su završili tu intervenciju jer su i oni i započeli. Problem dosta spasilačkih službi je zato što ne posjeduje opremu za audio i vizualnu detekciju i tu smo bili mnogima od koristi jer imamo i psa, imamo i takvu vrstu opreme i pružili smo usluge većini timova. A jeste u tom gradu bili vi jedini ili je bilo iz drugih zemalja spasilačkih timova? Bilo je, pored nas su bili Kinezi, bili su Englezi, bili su Hrvati. U kampusu smo zajedno bili smešteni dosta spasilačkih timova, ali na terenu retko koga vidite. Aha, raširili smo na sve strane. Da, sretnemo se komuniciramo, zajedno smo tu, pružamo pomoć jedni drugima kada smo tamo, ali na terenu smo uglavnom sami. Opišite nam, to je verovatno interesantno za gledaoce, kako kad Zigi oseti život, šta se dešava, kako on reaguje i kako vi reagujete? Pa i na ovoj prvoj intervenciji gde sam vam rekao, gde smo koristili vizualno, Zigi je bio sa druge strane ruševine i davao je neke znake, ali vidite da on laje. On laje, da. Dobro. Kada locira žrtvu, on laje. E sad, problem je sa Zigijem što ljudi ne shvataju, to je živo biće, on se umori. Ne može on da radi 12 sati, 14 sati bez prestanka, jednostavno gubi interesovanje. Tako da ni mi nismo sigurni u nekim trenucima da li je nervozan, da li mu je dosta, ali nam je jako, jako puno pomogao. Stvarno smo mu zahvalni, što kažemo, bio je ravnopravni član tim. Ekspedicije. Da. Treću žrtvu koju smo locirali, definitivno Zigi je potvrdio i sigurne znake je davao da tu ima nekoga. A najteže je bilo izvući devojku, je li tako? Znate kako, najteže je možda bilo, da, jako emotivno bilo. Jako emotivno kad smo izvlačili, kad smo dobili aplauz od lokalnog stanovništva koji se orio okolo svuda. To je stotine ljudi koji su se skupili u jednom trenutku oko nas. Ali možda je još emotivnije kada izvlačite nečije dete, nečiju majku, a kući imate porodicu, imate decu, znate koliko je to teško, ne možete ni da zamislite. Šta kažu vaši spasilački protokoli, da li su oni isti i u drugim državama, koliko u principu može čovek da preživi i kada se obustavlja potraga i faktički ovo što gledamo sad, rušenje, suštinski sigurno ima mrtvih ljudi u tim ruševinama i oni će zauvek ostati, ajde da kažem, sahranjeni u tom otpadu. Već posle petog, šestog dana šanse su baš, baš male da se neko pronađe. Ovo su čuda, bukvalno što se dešavaju. Evo mi gledamo, ne možemo da verujemo da posle ovoliko dana je pronađe neko. Neki dan posle 11 dana, kažu. Jeste i izađe čovek koji priča normalno, ponaša se normalno. Ova devojka koju smo izvadili, ona je davala znake života, komunicirala je tek da bi nešto rekla. Znači, bila je na ivici snage. Ono što je ružno, ali što moram vam reći, kada već posle petog, šestog dana, čim priđete ruševini, osjeća se miris smrti, osjeća se neprijatan miris, tela se raspadaju i to je proces koji će trajati jako dugo i uklanjanje tog materijala da bi došli do tih tela. To je nešto što će trajati, ja mislim, mesecima. Hoću da kažem da mi ćemo konačan broj poginulih znati tek kad se izvrše popis i neki upoređivanje, jer prosto tada će se vidjeti da fale još stotine hiljade ljudi. Plašim se da je to jedini način da izvlačenje tela ispod ruševina neće doneti prave rezultate. Koliko je bilo ljudi u vašem timu? 45 pripadnika sektora za vanredne situacije, to su bili vatrogasci spasioci iz Niša, Beograda, Užica, Bora, Novog Sada, Kragujevca,
znači sa svih strana Srbije, 9 vozila i naravno jedan pas. Jeste bili iznenađeni dočeku koji ste zaslužili ovde u Beogradu? Moram priznati da jesmo. Imali smo jako emotivne ispraćaje sa turske strane i sa meksičke strane. Anegdota, Meksikanci kada su stigli na aerodromu im je izgubljena kompletna oprema, hrana i ostavljani su tamo samo sa šatorima na minus 5-6 stepeni. Bili su u šoku. I onda su, pošto su se nalazili neposredno pored nas, svu hranu koja nam je preostala dali smo im, neki nameštaj gde koji mogu da sednu u stolice, tako da smo takav ispreć imali od Meksikanaca, klicali su Srbija, Srbija, pevali nam, to je nešto što se nikada neće zaboraviti. Ništa, ostaje nam da vam zahvalimo. Pa, bili ste naši junaci. Poželimo da nemate posla. Da nemate posla, što kaže Zoran, to je najbolje. Hvala. Hvala vam na učešću.